Da li je slava i bogatstvo kletva koja na kraju razara ono najsvetije, porodicu? Srbija i danas plače za muzičkom legendom, ali ono što se dešavalo iza zatvorenih vrata bolnice i u osamljenom dvorištu krije jezivu istinu koja tek sada izbija na površinu. Ostanite sa nama do kraja, jer otkrivamo detalje koji su do sada bili strogo čuvana tajna, uključujući i navodno postojanje snimaka stravičnog porodičnog nasilja o kome javnost bruji. Šta se zapravo dogodilo u posljednjim minutima života čoveka čiji je glas milovao milione, a koji je preminuo u najtežim mukama? Kako je moguće da se oko njegovog odra umjesto molitve lome koplja oko imovine i nasledstva? Napišite nam u komentarima da li išta može opravdati sukob dece i supružnika u trenucima kada se voljena osoba bori za dah. Podelite ovaj video sa prijateljima i kliknite na like ako smatrate da istina uvek mora izaći na videlo, ma koliko bila bolna i mučna. Muzička scena bivše Jugoslavije i Srbije zanemela je pred vešću da je Andrija Bajić, član legendarnog dueta braća Bajić, preminuo u Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu u 89. godini života, ostavljajući iza sebe višemilionske tiraže, ali i nezapamćenu porodičnu dramu koja je pratila njegove poslednje dane. Informacije koje prenose domaći mediji ukazuju na to da je pevač pre nekoliko nedelja pretrpeo težak moždani udar na odeljenju urologije, gde je prvobitno primljen zbog teške bakterijske infekcije izazvane upotrebom katetera. Iako je u jednom trenutku delovalo da se privremeno oporavio, njegovo opšte zdravstveno stanje naglo se i dramatično pogoršalo usled komplikacija sa bubrezima, zbog čega je hitno prebačen na odeljenje neurologije i priključen na dijalizu preko katetera koji mu je plasiran kroz rez na vratu. Njegova višegodišnja životna saputnica, pevačica Svetlana Tomić-Bajić, poznatija kao Mala Cana, potresno je govorila o njegovim posljednjim trenucima i borbi koju je vodio u bolnici. Vidno potresena, Cana je ispričala da je Andrijino zdravstveno stanje bilo izuzetno teško i da su se lekari borili za njegov život. Andrija je loše, on je akutno ugrožen, životno ugrožen, bore se za njegov život. Pružena mu je sva medicina koja postoji u Srbiji. Sve je pokriveno što se tiče medicinske strane. Kako je tada navela, svakodnevno je bila uz supruga i pokušavala da mu pruži snagu. Njemu je jako teško, ja mu pričam da se bori, pokazuje mi glavom da hoće da se bori za nas. Pričam mu da sam tu za njega stalno. Mala Cana je tom prilikom iznela i teške optužbe na račun Andrijinih ćerki, tvrdeći da je ispred bolničkog odeljenja doživela fizičko nasilje. Doživela sam fizičko nasilje ispred bolničkog odeljenja od strane njegovih ćerki. To se je dogodilo pred njim. Vikao je i dozivao ih imenima da me ne udaraju, da me puste. Pokušavale su da me izbace iz sobe. Nije me sramota da to kažem, jer sam već to rekla i policiji. Kada sam videla da gubim njegovu blizinu, uhvatila sam se za njegov krevet. Vikala sam da me puste da budem pored mog muža. Klele su se da će da nas rasture. On je čak uradio i ugovor o izdržavanju da bi se zaštitio. Čovek koji ima 3 ćerke imao je izbor da bira. Dodala je da ne zna zbog čega je, kako tvrdi, došlo do takvog sukoba. Ne znam šta je bio razlog nasilja. Njegova srednja ćerka mi je govorila svašta. Nekim je na čast. Sud će odrediti svoje. Bog će odraditi svoje. Svakome neka sudi onako kako jeste. Meni je jedino žao što je on to video.
Andrija je verovao njima da su one mene prihvatile. Ubeđivale su ga da su me prihvatile. Toga dana nisu rekle razlog. Nekoliko dana ranije su mi se klele da su ranije mislile da sam sa njim samo iz interesa, a onda su kao shvatile da to nije tako, ali ipak se dogodilo nasilje. Kako je ispričala o svemu je obavestila Andriju. Ja sam mu sve rekla, na što je on rekao da treba da plate za to što su uradile i da im to nikada neće oprostiti. Do sada im je sve praštao u životu, ali ovo nikada neće. Ja sam mu rekla da treba da bude fin, bez obzira na to, ako ja mogu da progutam, da proguta on kao otac. Ipak su to njegova deca. Naglasila je da nikada nije želela sukob sa njegovom porodicom. Nikada nisam rekla ništa protiv njegove dece, niti ih u životu uvredila, kao što neću ni sad. On je njih zakleo i ostavio im u amanet da uvek budu uz mene. Ja sam mu stavila ruku na usta, jer znam da one neće to učiniti. Verovao im je. Na kraju je zamolio zeta i srednju ćerku da me odvezu, da ne idem sama jer je već bilo 1:30. Kada sam sišla, nije bilo nikoga. Sedela sam i plakala. Cana je tada govorila i o pretnjama koje je, kako tvrdi, dobijala. Ti ne znaš da si mrtva. Mi je bila najstrašnija pretnja. Svi ćemo umreti, pa ću i ja. To mi je bilo urezano, ili ti ne znaš šta će da ti se desi. Ja ću sa mojim Andrijom ponovo biti zajedno. Neće biti kako one hoće, nego kako je Bog rekao. Međutim, vest o smrti pevača Andrije Bajića potresla je njegovu porodicu, prijatelje i komšije u mestu u kojem je godinama živeo sa suprugom Svetlanom Tomić Bajić, poznatijom kao Mala Cana. Dok se najbliži opraštaju od pevača koji je umro od posljedica moždanog udara, potresnu ispovest dala je i njegova prva komšinica Sretenka, koja tvrdi da je još tokom prethodne noći osjetila da se događa nešto neobično. Kako je ispričala, pevačicini psi cele noći nisu prestajali da laju, što ju je uznemirilo jer se, kako kaže, tako nikada ranije nisu ponašali. Oči nisam mogla da sklopim sinoć, koliko su sva 3 psa lajala. I suprug i ja smo više puta izlazili da vidimo šta se dešava, ali nikoga nije bilo. Odmah sam se uplašila jer nikada nisu tako reagovali. I evo, šta da vam kažem, danas me pozvala Cana i rekla: umro je moj Andrija, nema ga više. U sekundi me preseklo. Ne mogu da verujem, ispričala je utučena Sretenka, jedva zadržavajući suze. Komšinica kaže da je vest o njegovoj smrti teško podnela, budući da je Andriju poznavala godinama i da ga je često viđala. Kako je ranije ispričala, pevač je poslednjih meseci vodio tešku borbu sa narušenim zdravljem i često je bio na lečenju, dok je Mala Cana bila uz njega gotovo svakog dana. Meštani sa tugom govore da je Andrija, uprkos zdravstvenim problemima, do posljednjeg trenutka ostao omiljen u komšiluku i da će ga pamtiti kao mirnog i dobrodušnog čoveka. Vest da ga više nema brzo se proširila krajem, a mnogi su ostali u neverici nakon poziva koji je njegova supruga uputila najbližima kako bi ih obavestila da je pevač preminuo. Komšije su u neverici primale vest o njegovoj smrti, a jedna od njih, vidno potresena i na ivici suza, pristala je da kaže nekoliko reči o posljednjim mesecima života pevača. Kako je ispričala, Andrino zdravstveno stanje bilo je ozbiljno narušeno već duže vreme. Juče je bio živ, mora da je jutros umro. Bio je na mukama, naravno, 2 meseca. Kako on, čoveče, može? Otišao je na nogama u bolnicu. Ćerke su mu u Beogradu. On je ovde bio sa ženom Canom. Ne znam gde je i kada će biti sahrana. Čula sam se telefonom sa Canom. Kuka. Užas.
rekla je komšinica koju su u jednom trenutku savladale emocije. Ona tvrdi da je pokojni pevač godinama vodio tešku borbu sa narušenim zdravljem i da je imao više ozbiljnih dijagnoza. Umorio se on, imao je i rak prostate. Koliko je puta sečen, imao je sve živo, neke infekcije pa razna čuda. Baš se namučio, ispričala je ona. Govoreći o njihovom životu u komšiluku, istakla je da su Andrija i Cana živeli mirno i povučeno. Ne znam šta da kažem. Ovde su lepo živeli. Gore imaju kupatilo i sve. Sređeno je. Živeli su zajedno i gledali svoja posla, rekla je ona. Komšinica je dodala i šta je prema njenim rečima čula od male Cane neposredno pre nego što je saznala za pevačevu smrt. Ne znam od čega je umro. Ona je, kada je noćas došla, rekla da mu voda probija kroz kožu i da je sav naduven i sav crn. Čula sam da je imao rak prostate. Ležao je 2 meseca u Pančevu. Posle je bio prebačen u Beograd. Na kraju razgovora osvrnula se i na porodične odnose koji su prethodnih meseci često bili tema javnosti. Ovde su živjeli zajedno, a jeste bio haos sa ćerkama oko nasledstva. Mislim da će biti sahranjen u Beogradu. Tamo mu je prva žena. Ovde je živeo 15 godina. Mene je vozio lekaru. Nema gde me nisu vozili. U Pančevo, u Alibunar. Ćerke nisu skoro dolazile. Rekla mi je Cana da nešto nisu. Rekla je da je jedna udarila ovde, a druga ovde, dodala je. Kako dalje prenose mediji, Andrija Bajić je pre nekoliko nedelja doživeo moždani udar, što je bio početak njegovih zdravstvenih problema. Iako se oporavio, njegovo stanje se ubrzo pogoršalo, što je dovelo do njegovog boravka u bolnici. Lekari su se borili za njegov život, ali nažalost nisu uspeli da ga spasu. Njegova supruga mala Cana potvrdila je tragične vesti kroz suze i jecaje. U izjavi je rekla: rekli su mi da dođem sutra. Živote moj, pokazujući koliko joj je teško zbog gubitka voljenog supruga. Njene reči prožete bolom i tugom oslikavaju dubinu njihove ljubavi i vezanosti. U tim teškim trenucima ona je dodatno izrazila svoju patnju govoreći: ubijte me. Pevačica je govorila i o tome da nije u dobrim odnosima sa njegovim ćerkama. Čak je iznela tvrdnju i da je došlo do fizičkog sukoba. Medije je naravno zanimalo da li se čula sa njima nakon incidenta. Čula sam se sa njegovim ćerkama nakon incidenta. Rekle su da će da učine sve da nas rastave. Ja njemu ne pričam ništa šta se dešava da ga ne stresiram. Andrija mi govori da jedva čeka da se oporavi i da ofarba ogradu koju je napravio u 88. godini. Rekla je Cana za medije neposredno pre Andrijine smrti. Međutim, nakon tragičnih vesti, skrhana od bola, otvorila je dušu i progovorila za medije o posljednjim Andrijinim trenucima koje je provela uz njega, ali i o teškim porodičnim odnosima koji su, kako tvrdi, obeležili posljednje godine njegovog života. Želim da se sretnem sa njegovim ćerkama, da ih pitam da li su sada srećne. Najmlađa je rekla da živi za dan kada će me izbaciti iz kuće. Evo, doživjela je taj dan. Kaže pa dodaje: ja posjedujem snimak. Njegova starija ćerka ga je udarila. Sve se desilo kada smo jednom stigli kući, a ona je počela da se dere na mene i vređala me. Bojala se da ću da im uzmem kuću. On je nju tada isterao napolje, a ona ga je udarila i pljuvala. Tvrdi Cana koja kaže da je Andrija samo njoj dozvoljavao da ga preslači. Govoreći o njegovim posljednjim danima u bolnici, mala Cana ističe da je sve vreme bila uz supruga i da je pred njim pokušavala da ostane jaka,
uprkos velikom bolu koji je osjećala. Presvukla sam ga u bolnici, samo je meni davao to, a morala sam da budem jaka, jer on nije hteo kod mene suzu, niti sam bilo šta ispred njega loše govorila. Nakon smrti Andrije Bajića oglasila se njegova najstarija ćerka, koja nije u dobrim odnosima sa maćehom. Milica je poslala jasnu poruku na društvenim mrežama. Oglasila se putem mreže Facebook i svojom nesvakidašnjom porukom nakon očeve smrti iznenadila pratioce. Umjesto klasičnih poruka tuge, ona je uputila molbu koja je sve ostavila bez teksta. Bio je to jedan lep život i molim vas, nemojte mi izjavljivati saučešće. Dajte mi pesmu, neka bruji Šumadija, neka se seti kakva je nekada bila i kakva nikada više neće biti. Neka ti je večno carstvo nebesko, oče moj dragi, napisala je pogođena Milica. Mala Cana inače i danas jecala na sav glas, te je kratko poručila da ne može trenutno da priča. Loše mi je, u šoku sam šta se desilo, rekla je ona. Mediji su otišli i u mesto Devojački bunar, gde je komšinica porodice Bajić iznela potresne detalje o posljednjim danima života poznatog pevača i teškim trenucima kroz koje je prolazila njegova supruga Mala Cana. Nosio je kateter posljednjih mjesec dana. Nije mogao ni da ustane ni da priča. Ćerkama je zinulo za ovu kuću, vikendicu u Devojačkom bunaru, a dobile su ogromnu kuću u Beogradu. Andrija je snimio posljednju pesmu, ali nažalost odsvirao je svoje. Cana se jadna nadala da će da izgura, zato nije dala da se pop dovede u bolničku sobu jer je verovala do kraja da će pobediti sve nedaće, rekla je komšinica Sretenka. Ona je otkrila i koliko je Mala Cana bila uz supruga tokom njegove borbe sa bolešću. Spavala sam sa Canom u kući dok je bila sama. Govoreći o njegovom lečenju, navela je da je Andrija Bajić najpre bio hospitalizovan u Pančevu, a potom prebačen na VMA, gde su se lekari borili za njegov život. Kupila mu je i hodalicu, da može da vežba hodanje kada se vrati iz bolnice, ali on se nikada neće vratiti. Smrt Andrije Bajića potresla je porodicu i prijatelje i brojne poštovaoce njegove muzike. On je iza sebe ostavio bogatu muzičku karijeru i pesme koje su obeležile domaću narodnu scenu. Inače, juče su se u njegovom domu okupile komšije i prijatelji koji su zapalili sveću na mestu gde je Andrija provodio najviše vremena. I na samom kraju Mala Cana je pričala o posljednjim danima Andrije Bajića. On je imao urinarnu infekciju katetera, ništa više. Bubrege smo lečili tolike godine. Trebalo je da ide na dijalizu. Nije smeo da pije lekove zbog bubrega. Otišao je na urologiju zbog te bakterije, međutim, tamo šta se dešavalo ne znam. Jednostavno je dobio moždani udar. Mučilo ga je nešto, ali nije rekao šta. Rekao mi je samo u Pančevu i u Beogradu. Da će Bog da izađem i sve će biti drugačije, rekla je Cana. U posljednjim trenucima bio je budan i svestan. Bio je svestan, pričao je normalno, primao je terapiju. Sve je bilo normalno. Međutim, kasnije su mu skočili parametri na bubrezima i uključili su mu privremenu dijalizu u vrat. Urodila je plodom. To sve mogu da posvedoče ljudi koji su ležali sa njim. Obilazila sam ga svaki dan. Ustanem pre 7, pre nego što se otvori prva vizita i vratim se u 21 sat. Bila sam u tumanima, pričestila se, molila sam se za njegovo zdravlje. Dobila sam knjigu, držala sam je pored njegove glave. Čitala sam mu molitve svaki dan, priznala je Mala Cana.
O modricama i nasilju ćemo govoriti tamo gde bude trebalo. Jeste, napale su me prvo ispred odeljenja. Dobili smo papir da je Andriji trebalo da se vadi krv. Ja sam predala jednoj od njegovih ćerki i rekla da oni pokušaju u Beogradu, a ja sam uzela telefon i pisala njegovom kardiologu iz Pančeva da li može da uradi nešto da ti rezultati stignu što pre. Njegova srednja ćerka počela je da me vređa užasnim stvarima i rečima. Ja sam na to rekla, pisaću i Svetom Petru ako treba, i Bogu, samo da moj Andrija bude dobro. Nisam reagovala uopšte na njihove poteze, rekla je ona i nastavila. Međutim, kada smo ušle kod njega na odeljenje, on je bio svestan i ja ne znam, tu su počele da me vređaju, da pokazuju svoje pravo lice, da one mene nikada nisu prihvatile. Dešavalo se i ranije da me napadaju, zato smo mi i prešli ovde. Našli smo naš mir. Ja sam lično tražila da im prepiše kuću. Evo pričam pred Bogom i njegovom slikom, to i one znaju. On je rekao da se ne mešam, da ćutim, da ja ništa ne znam. Ja sam i dalje govorila da prepiše, to je njihovo. Ne njihovo, nego njegovo i njegove supruge. On je radio. Znate ko je bio on? Govorila sam, Andrija, molim te, rešavajte to. Priča mala Cana. Kako ističe, njegove naslednice su retko dolazile u kuću u Devojačkom bunaru, gde su Andrija i Cana živeli. Ne znam šta one hoće i ne znam razlog zašto su se tako ponele prema meni. Retko su dolazile ovde. Ja sam ih zvala. Neće se na ovome završiti sigurno, poručila je pevačica. Detalji o sahrani još uvek nisu poznati, a Cana je otkrila da će oprostiti se od svog supruga kada će ga posljednji put i videti. Idem da vidim i identifikujem njegovo telo. Ja kada sam otišla, on je bio užasno loše. Koša je počela da mu puca na rukama i nogama. Curila je voda na sve strane. Podneo je dijalizu. Ne znam kako sam izdržala, da on ne oseti trunku drhtanja u mom glasu. Otkrila je i Andrijine posljednje reči. Juče sam ga pitala da li me čuje. Rekao je da. Pokušao je nešto da kaže. Ja sam uvek njemu govorila da mi kaže volim te. A on mi kaže ja to pokazujem delima. Znala sam šta to znači. Rekla sam mu da se bori. Rekao je da hoće. Bio je miran. Voleo je kada mu dođem u posetu da mu stavim ruku na obraz. Samo je mene slušao. Priznala je Cana i dodala. Rekao mi je da im je oprostio mnogo u životu. To mi je rekao da im kažem. Ja to nikada neću da im kažem jer ne želim da progovorim. Samo su tamo moje i njegove stvari. To ćemo rešiti na neki način da se te stvari preuzmu ukoliko nisu bacile. Ako su bacile, i za to postoji zakon. On me pitao da li je bila policija, pa sam se vratila. Rekla sam da jeste i rekao mi je. Jesi li uzela sve što treba? Ja sam rekla da jesam i on je na to rekao. Treba da odgovaraju. To je bilo u Pančevu, ispričala je mala Cana. Nakon smrti pevača Andrije Bajića u njegovom domu, u Devojačkom bunaru zavladala je tuga. Dok se porodica sprema za posljednji ispraćaj, ostaje utisak da je ovo tek početak nove drame. Rat oko nasledstva, optužbe za nasilje i misteriozna smrt u bolnici ostavljaju više pitanja nego odgovora. Da li Andrija Bajić je zaista prokleo kuću koju je ostavio ćerkama? Šta se zaista krije na snimku koji Cana posjeduje? I zašto Milica ne želi da joj se izjavljuje saučešće? Istina će verovatno izaći na videlo u narednim danima, ali jedno je sigurno. Ova priča nikoga neće ostaviti ravnodušnim. I na kraju svi se pitaju šta je istina, a šta laž, ko je žrtva, a ko krivac. Dok mala Cana plače i pokazuje modrice, ćerka tiho moli
da joj ne spominju tugu. I na samom kraju pitanje za vas. Kome vi verujete? Da li ste na strani skrhane supruge koja tvrdi da je doživela nasilje pred očima umirućeg čoveka, ili mislite da postoji druga strana priče koju još nismo čuli? Da li je moguće da ćerke, koje su navodno nasledile ogromnu kuću u Beogradu, i dalje traže vikendicu u devojačkom bunaru, zbog koje je, kako Cana kaže, Andrija prokleo sve? I zašto jedna ćerka umjesto reči tuge traži pesmu, a ne saučešće? Ako ste ikada bili u situaciji da vas neko prevari, izda ili laže, znate koliko je teško. Ako ste ikada voleli nekoga ko vas nije voleo, ili ako ste gledali kako se porodica raspada pred vašim očima, ova priča je vaša, zato ne ćutite, jer istina se ne rađa u tišini. Ako verujete da bi snimak koji Cana posjeduje trebalo da ugleda svetlost dana, lajkujte video. Ako mislite da ovo nije kraj, već početak nove borbe, podelite video sa nekim kome je stalo. A ako želite da čujemo vaš glas, napišite u komentarima jednu reč. Kome verujete? Cani ili ćerki? Bez straha, bez ustezanja. Jer ovo nije bajka, ovo je život i vi ste deo te priče.